Ljudi moji, dobrodošli u novi video na Ćoto Fudbal kanalu gdje će ovi moji drugari praznih džepova pokušati da ih napune. Jer u prošlom videu nisu zaradili ništa i to je njihova proslava na kraju videa bila. Vreme je da vidimo kako će se snaći sa prečkama jer u ovom super bet izazovu svako njih će gađati po 10 puta prečku. Imaćemo 2 runde, znači u svakoj rundi po 5 šuteva imate. Za svaku prečku zarađujete po... 2000 dinara za svaku prečku. Oh my god! Oh my god! Minuti! Ali Maradona, oči se takle ovako. Ne zna gdje hoće šutira. Maradonić, hoćeš ti prvi? Ajde, ajde! Čekaj, po prečki 2 soma. 2000 za svaku prečku. 10 šuteva, 20.000 je maksimum. Ništa, a vidi ga. Koliko je ovo bilo blizu! Znaš koliko je ovo bilo blizu? Kao da je promašio penal u finalu svjetskog prvenstva. Vidi ovo. Koliko jezivo šuteva. Sad me ona prva izbacila iz koloseka to. Slušaj, za ovakve šuteve još jedan ovakve šut i daješ pare, daješ potik video. Ajmo Marko! Ide! Čekaj! Evo ga! Ubaci je. Znači, 4000! Pa dečko, koncentriši se, da si namestio nogu, šta je s tom levom, brate? Ajde, dečko! 4000! Ajde da su daleko išle, ali svaka u milimetar. Kaže, svaka milimetra išao 4 metra iznad prečke. Ma ne, kako ćeš da te zovemo u klipu, brate? Jel imaš neki nadimak? Banega. Banega. Sve ispod 3 je sramota. Sve ispod 3 je sramota. Molim? Mene je sramota, ja sam sraman. Budi stvarnost. Ubaci ti moraš. Ma dobro. Jel ti smeta kad navijamo za tebe? Da. Stvara mi tenziju. Ali najiskrenije. Da, brate, nemoj. Aj nemojte molim. Nemoj, ljubite, brate. Vidi kakav stav ima, brate. Fudbalski. Ne! Dobro. Bio si blizu ove dve. Da, ajmo! Buć! Ovo je bilo kao za sigurnost. Koncentri se. Što si iznervirao, brate, šta ti je? Uvotilo ga nešto. Fale mi pare. Šta ti treba? Pare mi fale. Ajde. Banega! Ali sad si bane. Zaslužio sam bar još jedno šut. Ajde. Daj mu to one koje što ostalo. Ajde. Ronaldo! Vidi ga! Izgubio sam glas za džabe, bar ne moguće, brate. Moguće. Kako mi ne vjerovo. Vidio, bit će para. Prvi pogodi i promašiti. A ja ću brzo potezni, tup, prečka. Ajmo, Savine, šta je predikcija, Savine? Pa 3. Hoćeš 3 od 3. Ako pogodiš, pazi, ako pogodiš 3 od 3, Dobro. trebalo bi da dobiješ 6000. Dobro. Dobit ćeš 10. Kako mi vrši pritisak? Kako mi Ne, vrši pritisak? dobit ćeš 12.000 ako pogodiš. A viš ako, i šta radiš, Ako bude 3 od 3, ajde. Čekaj! Dobro. Joj, 12 na Darki, dalje moguće ovo. Čekaj, da li će biti 12.000? Za sad imaš 2.000. Ajde. Samo pogodi ovo pa ćemo lako. Znaš koji pritisak će biti na trećoj prečki, brate? Ne, ja! 2.000 za ovu prvu, ja sam čekao da im da će pogoditi. Jel mi neko ulično zlob dole, neko video dole šta se desilo? Jel moguće da šutne ovako po zemlji? Kako sam se sad iznervirao, brate. Sam mi dođe da stavim u džep. A vidiš ba, nameštena je noga bila bre, ne mogu da verujem. Alo, ide, daj Saviće, daj dva. O, ide, hvala gospodine. Evo ga još jedan Milutin, brate. Milutin! Šta ste mi uzeli sve ovo? Što volim, što učestvujem ovako, ovo je nevjerovatno, baš volim. Možeš 3 za redom sad da pogodiš. Tačno, to je isto. Ajde. Ajmo Milutine! Ja preskala se! Kačila! Rekao je mogu 3 za redom, što znači da je ovo ovdje ovako još 2000 darke. Hvala, ovako pomogujem. Ti ako pogodiš još 6. Pa da, pozdravi svoje sponzore. Dobro. Ajmo Milivoje! Ajmo! Ja
vidim leti, ja već vidim 12.000 mi odlazi iz čepa. Vidi ga što proveroval. Vidi, alo! Nije bitno. Vidi ga što menja lopte, Profesionalac, žali ti njega, Alo brate. nije do lopte nego do igrača. Dovoljno je pritiska. Mali ima problema s pritiskom. Strašno, bukvalno. Neće pogoditi nijedno. A jedna mora. Hoću da navijate. Ajmo! Maradona! Sramotno. Brate, i ovo što smo plaćeni da navijamo za tebe, prestajemo. Da si krokodil glavu bih htio... Ništa ne radi. Molim? Ne radi ništa kod dečka. Šta se dešava? Šta se... Ovo je najgori performans Maradone godinama unazad, brate. 2 za redom. Evo, ako pogodiš 2 za redom, ti dobijaš 4.000. Ajde. Stani sad. Ako pogodiš sad ovu, Pogodim ovu jednu. čak 2.000. Čak ne. Bane me izboksuzirao totalno. Što bre Bane se ovdje nasmeo lepo, brate, Moguće, dečački. Maradonice, šta se dešava? Šta ti sad hoćeš? Ajde, dečko. Aj, jao, Prelep gol. sramotno. Iskreno, Ne mogu, čovek ja od neću koga sam aplaudiram. se najviše plašio. Neću da aplaudiram uopšte, ovo je strašno. Ne, ovo je bio aplauz za razočarenje. Doći. Ide mi se u WC. Šta je sad, odjednom ti nije dobro? Ne, ajde, reci. WC mi se ide, imam problema sa stomakom. A sad odjednom uvijek ima problema. Kad god promaši ili loše, ima problema. Nestvarno. Ako niste ispratili prošli klip, pozdravite Banet. Kako se zove taj igrač? Enver Baneg. Enver. On je Denver Banega. On je Denver, bukvalno. Nikola Jokić. Pa i Jokić je isto super. Jeste, brate, pa tako da čekamo Nikola Jokića ovdje. Pa ovdje je pečka, da? Ali imamo ovo u džepu. Ali imamo, Ima i Maradona. Imamo bonus za Bane. Da čujem. Ako Bane pogodi 2 za redom, dupliramo se. Znači nije 4.000 nego 8.000. Časna reč. Časno red. čast nas, vidjeli smo, čuli smo sve, ima. Časno svi, brate. Malo lakše, malo Ali lakše. bilo kad. Bilo kad. Ne, bilo Sve za kad. redom sad. Ovih dana ti javio kad pogodi 2 za redom. Zove, snima, brate, ono. Ja ono u 4 ujutru, čutaj spavaš, pohodio sam. Ajmo, ide. Buš 2.000. To ti je taman one 2000. Ako pogodiš ovu sad, dobijaš još 6. Si namuljao, za dodatih 6.000, ja. Nemoj, a što ja kažem ja? Bravo, Bane, dešava se, nek se dešava češće. Da li će biti još 2.000? Obećava. Kačila. Ali Bane, gde ćeš ti? Evo, primaš krzavce. Jel primam krzavce? Da li primaš krzavce? Koliki je kurs na krzavcu, to me zanima. Ja sam zadovoljan. Brate, Da od još nule 2.000. Bane je uzeo 50 već ukupno, Da od 6.000. nule život biram. Ali, samo da pozdravimo Savina koji ide posljednji. Za 54 godine svog iskustva fudbalskog, realno trebalo bi da znaš da pogodiš prečku. Bonus ti je isti kao iz prve runde, brate. Isti kao ostaje isti bonus. 3 prečke si rekao, Isti, 3 za za redom. redom za 12.000. Savine, a šutra je prvu, treću, petu. Tačno, to pogođam Kako si uvijek. pogodio? Pa da. Ali to nije za redom. Kako nije? Pa zašto je preskočio drugi i četvrti. Koja je matematika? Ajde, Može. Pa pet. prečka. Kako ovaj dečko gađa priču? Sačekat ću, Naravno, hoćeš naravno. odmah 2.000 ili da čekam? Ne, sačekat ćemo. Reprezentativac u prečkam. Ajmo, Verujem u tebe. opa! 4.000, bravo! Polako sad, polako. Hvata me trema kao ja da šutiram, je znaš? Pišite u komentarima ko misli da će pogoditi. Može! Stani! Ako pogodiš svi pet. Ako pogodiš svih 5, 200 evra, 24.000. 6.000. 220.000. 8.000. On se cenka sam za zolom, znaš? Ide sigurno. Ajmo! Ide sigurno. Ja
Ja sam obećao, 12.000 ako pogodi, 12.000 za Ne, ne, čekaj, nećemo da ureknemo. Dobro. Čekaj. Znaš, a Đonci znaš kao, ako ovu promošiš, sve se briše. Slažemo se. Što ja dajem ove bonuse kako sam glup čovjek? Ima već 12.000! Jao! Znaš da treba mikrofon da bude na prečki da se čuje da li je... Ništa, ostao sam sam ovdje sa 12.000 Savinovih dinara. Isti prve runde 18.000, a da li će biti 20.000 dinara da vidimo posljednji šut, posljednju prečku. Ništa. Za Savinovu ovu nevjerovatnu seriju moramo da uradimo svi jedan. Ljudi moji, Savin je zaradio koliko? 18.000 Savina imaš, jel? Lagani, molim. 18. Nemamo, sad kad sam dao pare, sad niko neće pričati sa nam. Koga boli ovo, brat? Ne znam da li sam vam rekao, ako imate parni broj, oduzima se. Nije bilo sreće šta da radimo.